U prošlom Stumble Guys videu su nam najavili kako će svake sedmice da izlazi po jedan novi Stumbler. I pogodite šta, i ove sedmice je izašao novi, najnoviji Stumbler, braćo moja. U pitanju je ni manje ni više nego Special Skin. Kako Special Skin, Šonadine, brate moj? Pa znamo, izašao je već jedan Special Skin, ljudi, nije ovaj. Ja sam mislio upravo ovaj Special Skin da kupim danas u ovoj epizodi. Međutim, to se izgleda neće desiti. Zašto? Zato što, ako odimo na Customize, pa ovako dole malo scrollujemo, znači obratite pažnju, ovaj skin je toliko zlatan da vi ne možete gledat u njeg, razumiješ? Znači, sijase, Roki, sijase, bratine moje, molim vas, halo, dole u komentarima brzo mi napišite koji je skin po vama jači, da li ovaj ili ovaj, ja ne znam šta da kažem, ja ne znam, evo šuću, znači šuću, pustit ću da vidim vas, znači šta ćete vi da kažete, pa ću ja da odlučim, jel može, a što ne bi mogli, a sad idimo 4 lajka na ovom klipu, zašto? E pa reću vam za nekoliko trenutaka, znači ako se vratimo nazad, odemo u shop, vidjet ćemo tu još nekih novih skinova, razumiješ? Znači, koštaju po 5 eura, halo, 5 eura da ja dam za ove skinove, jeste vi ludi, mislim, govorimo ovim u Stumble Guysu, halo, nemojte ovo kupovat, ljudi, odmah da vam Šonadin brat kaže, bratine moje, pogledajte ovo, novi vil je tu i upravo, znači, 4% je šanse da ja osvojim taj skin, da li ću uspjeti, vidjet ćemo, znači, košta 110 gemova, jedan spin, tako da bit će napeto i upravo iz tog razloga, zato što je ovdje 4%, idemo i 4 lajka, je logično, lupite subscribe i upalite zvonce, znači je lagano, Roki, jel može, a što ne bi mogli, a sad, ajmo odmah, znači sa prvim spinom da dobijemo najnoviji special skin, zamisli tu, znači samo 4% šanse imam i, jao, debolan, ubrzaj se, pretkaj, nemoj usporavati. Nema veze, ovo ćemo da konvertujemo logično, a sad idemo znači na dva, znači sad idemo na dva spina odjednom, lagano prijatelju, znači samo polako ljudi moji, držite Šonadinu bratu fige, zato što upravo znači sad iz ovog sad spina dobijam normalno ovaj najnoviji special skin i dobro, nije baš najnoviji special skin, ali na primjer ovaj kula koju sam dobio jedno 50 puta, nema veze, sad idemo tri, znači sad idemo tri spina odjednom, au, Roki, šta meni gemova ode, au ljudi moji, braćo, ako vi ovo ne lajkujete, ja ne, jao, novi emot, može, ako vi ovo ne lajkujete, ne znam šta će da se desi, znači stvarno nije u redu, op, može još jedan novi emot, daj bola čeće, dao 110 gemova za emotove, nemoj to igrice rad, molim te, halo, gdje je skin, dobro, one command, znači nemoš odmah na početku, do polako Šonadine, smireno, imaš ti još tokena da potrošiš, prijatelju, ništa se ne skiraj, znači ajmo sad sa 4 spina odjednom, znači idemo samo polako, step by step, što ono kažu, stepenca po stepenca, ovaj, i tako dalje, i tako bolje, vidjeli ste sam što je se desilo, neću ništa da govorim, i jao, Roki, prijatelj, još što je najgori, ovaj skin nemam, pa kako ću ima kad je tek izašao, ja šta je novi skinova, ljudi moji, ja šta je novi skinova, e, ovaj je stari skin, znači, stariji je od mene, a i od vas svih, razumiješ, op, dobro, ponovo ta isti skin, znači, ne valja, au, ljudi moji, 2296 gemova, znači, molim vas, uozbiljite se, znači, idemo već, znači, na 5 spinova odjednom, molim vas, joj, Roki, dobro, nije nikako, daj bola, molim te, u ovih 5 spinova moram dobiti ovu čudo, još nisam, ljudi, kupio Stumble Pass, znači, nema teorije da idem ispod, znači, 1200 koliko već košta Stumble Pass, tako da, vidjet ćemo, sa što se desi, desilo je se, jao, Roki, pa pobdalću, pa znači, sve ću porazbijat, hajde, molim te, jao, vidi ovo, zašto nije usporilo sad, ne znam, ali nema veze, zato što je tu novi special skin, nema od ovog ništa, ovo je prevara, ljudi, ne kupujte ovo, molim vas, hvala, lijepo, doviđenja, 1746 gemova ja još imam, znači, potrošio sam ruku gemova, a nisam dobio ništa, daj da ja ovo aktiviram za svaki slučaj, i ovo što mi je ostalo gemova, znači, ćemo da potrošimo upravo sad, razumiješ, znači, da li da idem ponovo jedan po jedan spin, ili da idem, znači, za sve ove pare, odjednom, hop, i jao, vidi ovo, fali mi, znači, bukvalno 4 gema za 5 spinova odjednom, nema veze, znači, možemo samo 4 da izvrtimo, i to je to, ako ne dobijemo ova 4 spina, ovaj novi skin, neće ništa da se desi.
Izbrisat ću igricu odmah i kraj priče, jel može, a što ne mogli, pa daj brate moj, jel moguće čovječe, joj ja sam kretin, ja uopšte nisam gledao, znači koje su šanse za ove ostale stvari da se dobijaju, ali pretpostavljam sudeći po svemu, znači ogromne su šanse, ogromne, hop, dobar, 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 superiška, eto ljudi moji propasti, eto svega, eto propasti, eto svega, molim vas, znači imao sam na početku ovog videa preko 3000 gemova, ili možda i 4, znači ja mislim da je bilo čak i preko 4000 gemova, ne znam, ne znam, napišite mi dole u komentarima koliko sam imao gemova, sad da pogledamo malo ovo sve, znači uncommon skinovi, bukvalno 4.37%, dobro, epic skin 2.5%, dobro, champion, to tačnije rare ovaj skin 4.17%, pa kakvo je čudo što ja sad nisam dobio ovaj skin, pa ljudi moji kakva prevara, on su mene što se ono kaže navukli na tanak led, ali nema veze, nema veze, nema nikakvih problema, vjerujte mi, zato što ću ja da klejmujem ovaj skin i kao što vidite, evo ga, kengur je tu lagano, sad možemo da se udaramo dostra, znači sa ovim kengurom u Stumble Guysu, i tako, ajmo u prvu partiju, ljudi, sam nervozan sam, ne pitajte me samo. Da je dobro, nije dobro, nisam uzbuđen radi ovog kengura, znači, halo Rocky, pa kako, pa zašto ne dobi bola najnoviji special skin, pa zašto mi je ovo igrica uradila, ako ništa drugo, ljudi moji, znači, kupio sam barem Stumble Pass, tačnije, samim tim sam kupio i ovaj novi special skin, razumiješ, samo što ga još uvijek nisam otključio, ali nema veze, mislim, ne ovaj novi, nego ovaj prošli novi special skin, koji je izašao bukvalno juče, prekuće, kad je taj skin izašao, ne znam ni ja, ali šta ću ja, joj, ljudi, dobro mi nije, pa preko 3000 gemova sam pukao, au, bit će svega, ako vi želite, napišite mi dole u komentarima, da li želite da Šonadin brat kupi 5000 gemova i da vrtim u sljedećem videu, znači onaj spin isti. I evo nas na Canon Climb mapi, kao što vidite, kengur se ne žuri, zato što može lagano i opušteno da ovo pređe, razumiješ, šta što je da preskoči sve, hop, dobar, nešto je se desilo, ne znam šta je se desilo, ali nema veze, samo polako, Rocky, znam da ne priđem sad, znači tačno, ali mislim da neću, ja sam se zeznuo, a možda i nisam, hop, idemo tu, dobar, gotovi su, ende, ja ovo prolazim, molim te, jao, neću proći, hop, i jao, zeznuo sam se, dobro je, uspio sam, bravo, svaka čast, hvala vam svima, ovo me je malo oraspoložilo, bratine moje, molim vas, razumite me, znači, halo, vidi ovaj brato, znači, kad je prije Burazer uspio da okuća 30 levila u novom Stumble Passu, meni stvarno to nije jasno, ali nema veze, da vidimo koja će tu da bude finalna mapa, ajmo, molim te, i jao, da li ova mapa postoji, braćo, znači, da li ova mapa postoji, pa ja sam mislio da je bukvalo Stumble Guys izbrisao u mapu za uvijek, ali očigledno da je tu, znači očigledno da nije, hop, moramo da spazimo i bombi, iskren da vam budem poželio sa mapu, a ovaj skinčić je stvarno odličan, znači stvarno je odličan, pogledajte vi samo ovih bokserskih rukavica tu, nemoj da zezdim, šonadne, skoncentriš se na igru, bola, nemoj biti međed, lajkuj video, brate moj, lajkuj video, evo i kengur ti kaže da lajkuješ video ovog što mi udara sa novim special skinom, mislim starim novim special skinom, op, dobar, nemoj, sve je dobro dok on mene udari i ja sam na platformi, razumiješ, onog momenta kad oni mene udari, a ja nisam na platformi, e, to je već opasan problem, hop, bjež malo ovamo, dobar, joj, tek je jedna osoba eliminisana, ajmo malo kopačkom uklizat, ništa se neće desiti specijalno, moram ja početi udara, znači ovako, hopa, ja pa imam, mislim, rukavicu kontaž, znači logično, jel kengur bokser je, znači moramo nekog i da oborimo, znači pošteno, hop, dobar, i jao, ljudi, gotovo, ende, znači moramo, hop, skoči tu, dobar, jao, ne, opulo sam, ljudi, nisam dugo koristio ove motove, vidite i sami, znači, failujem, da valja, hop, molim te, jel pao, nije pao, pa da brat zna i probuje da me udari, ali očigledno profluo, jesi konj, znači jesi međed, jesi konj, a ja sam još malo veći, hop, dobar, failovo, double jump, znači to ti je kad hoćeš drugog da udaraš, evo ovaj brat plače i da li će on da pobjedi, ajde ti pobjeđi, vota ti ovaj mene htio udar, znači hop, dobar, nije dobar, bjež tamo međede,
Dobro je, živ je, brato, znači moramo da ispratimo ljudi moju situaciju, stvarno, znači vidite i sami, dobro, što je čovjek uradio, pa da li ste vi vidjeli ovaj potez, znači ovaj potez, pa niste nikada vidjeli, 100%, ajde da vidimo, hop, nemoj bolam plakat, ljudno, pobjet ćeš, vidi ovog, e, međeda, vidi se, hoće da ga udarim, vakav sam ja bio malo prije, pa sam ispao i udari ga i ništa se nije desilo, odlično, Roki ovi neće završiti do zori, znači men se čini do zori, a možda i hoće, znači sekunde su u pitu. Za koga vi navijate, za ovog ili za onog, još jedan udarac je pao među vremenu, opa, dobro, imamo tu neke ajkule koje kruže oko ovog lagano, tačnije jedna je ajkula što nadne, ono tamo je flaša, odlično, ajde bolan ljudi, završte bolan, nemojte sprda, znači, vjerujte mi, ne bi ja ovoliko gledao da nisam počeo gledat, molim šta? Na kraju je pobjedio upravo onaj za koga ja nisam navio, ali nema veze, braćo moja, ajmo mi ovo da klemujemo, imam ja mislim ove free spinove, pa barem da to izvrtim, da vidim koliko ću gemova da dobijem, možda dobijem dovoljno gemova da mogu još jedan onaj spin da izvrtim, ajde molim te, ja, možda 3 tokena, nemoj sad prebas na 15 gemova nikako, idemo na drugi spin, da vidimo šta će sad da se desi, znači lagano, da li ćemo sad da dobijemo ponovo tokena. I, stan na 5 gemova, molim te. Hop, dobro, 5 gemova, dobar, imamo sad dovoljno, ljudi moji, imamo dovoljno, dobro je, šuti, znači postoji šansa sad na kraju da dobijem iz posljednjeg spina sa posljednjim gemovima najnoviji special skin. Ajde, molim te, igrice, ispoštuju me, znači života ti ovo, konvertujemo laganini, vraćamo se ovamo i evo ga, ljudi moji, trenutak istine, idemo, 3, 4, sad, dobar, ajde, halo, da li je možda bolje da žmirim, a nećemo žmir, znači gledamo, prošao je već onaj spin, nema od ovog ništa i rare, jel tako, pada i to ovaj međed, mrš majmune jedan, ja ljudi moji braćo, na jednom gemu se ovaj video završava, uglavnom nadam se da ste vi uživali, ako jeste like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro, boj.